Evo me na delu livade koja je do samo prije nekoliko dana izgledala isto kao i sva okolna neuređena mesta, međutim sada dobija sasvim drugačiji izgled, a i namenu. Naime, iako ovde kod nas rastu divlje kupine svud naokolo i veoma ih je teško obuzdati, upravo gledamo jednu od njih, za pravljanje vina nam treba prilična količina, a i napora da dođemo, odnosno da oberemo te plodove. A kako su naši apetiti za kupinovim vinom prilični, a i želeli bismo da deo toga što napravimo podelimo i prijateljima, nikad nemamo dovoljno upravo za tih nekih 20-30 flaša više. I zbog toga smo želeli u stvari da imamo još malo plodova koje bismo onda pomešali sa onim divljim i napravili nešto u čemu bi onda kasnije moglo da se uživa ipak duže vremena. I zbog toga smo rešili da evo ovo jedno parčence, sasvim malo, promenimo tako što ćemo posaditi i one pitome kupine koje ne bodu i koje, koliko smo shvatili, prilično dobro rađaju. Znači, bez ikakvih pretenzija i bez ikakve želje da upoređujemo divlje koje su apsolutno neprikosnovene i ove pitome. Ove pitome su se našle tu po logici, ako uspevaju divlje, valjda će rađati i ove koje su kultivari, pa smo samo 20 sadnica nabavili. A u stvari šta je ovo ovde? Ovo ovde je za mene interesantno zbog toga što smo postavili stubove na visinu od nekih 1,95 m. Sadnice su sađene na 1,10 m, a razlog što je ovako širok prostor između ova dva reda je da bismo sebi život učinili lakšim, odnosno da bi između mogla da prođe kosačica, odnosno traktorče sa traktorče kosilice. Najbolje da pokažem kako to izgleda izbliza. Kupine su bile u ovim malim saksijama od 9 cm i nije bilo potrebno mnogo, odnosno duboko kopati, dovoljno je bilo samo 2-3 puta ovim ašovčićem zabosti i razgrnuti zemlju, a kupine posaditi. Međutim, sam čin sađenja nisam slikala, odnosno snimila, jer sam žurila, najavili su kišu, pa sam htela to odmah da iskoristim još to malo pristojnog vremena. Sadnice izgledaju prilično jadno. U pitanju je sorta Loch Ness, a zbog čega su ovako tužne i suve? Zbog činjenice da smo imali problem sa kurirskom službom koja 10 dana nije donela paket i to je stajalo tako u mraku, bez vode i vazduha. Međutim, kako su nam iz rasadnika rekli da su u pitanju otporne biljke, mi smo se prepustili tome i evo, one su žive zaista, međutim izgledaju tužno listovi. U stvari, sve ove biljke treba posaditi kada listovi opadnu, odnosno prestane vegetacija, ali kako su bile posađene u ove saksijice, nije strašno. Znači, žive su, nadam se da će i preživeti sve nadalje. E sad, sve je razbacano jer je svaka od njih bila u ovoj kesi, ja ću to ukloniti, počistiti i onda svaku od njih vezati u stvari za ovaj prvi nivo. Ali sad mi predstoji, znači strašno. Sad mi predstoji, ne verujem. Sad mi predstoji samo da ih dobro nađubrim, upotrebit ću peletirano pileće đubrivo, a onda ću to dobro zaliti, da istisnem sav vazduh iz ovih rupica, odnosno koliko toliko da pomognem biljkama da se adaptiraju. Ovo đubrivo raspoređujemo otprilike, znači u ovu jednu saksiju malu od 9 cm, otprilike stane toliko organskog đubriva da mogu da rasporedim oko 3 sadnice. Sakupila sam ove saksije i kese, a sada sam u stvari naročito uzbuđena zbog toga što
puštam vodu. Prvi put puštam vodu iz bunara koji nije bio u upotrebi više decenije. Sada bi neki političari na mom mestu postavili ovde crvene mašne, svečano otvaranje, odnosno puštanje ovog bunara, ali ja to naravno neću uraditi. Ono što je mnogo važnije je da što pre ove biljke dobiju vodu. Voda je, kaže analiza, odličnog kvaliteta. Pritisak je takođe dobar. I ja ću ove moje mlade sadnice pitome kupine dobro zaliti. Ovaj ovde deo placa ima prirodni pad, pa će u stvari kako se zaliva jedna biljka to da se spušta dole i da usput zalije i ostale. Ali to znači i da će trava ovde da raste neverovatno. I upravo je to razlog zbog koga je između ova dva reda ostavljeno toliko prostora da bude lakše za kosanje. Osim biljaka i žice, ono što mora da se kupi je i ovo. Kako ovde stoji? Nosač. U stvari, anker za izravnavanje i učvršćavanje žice koja će da drži biljke. I treba će mi 6 ovakvih ankera samo sa jedne strane. Za bušenje drveta i postavljanje žice trebaju mi 2 širine, odnosno debljine burgije. Ova je samo za žicu, a ova deblja koju inače koristim za bušenje creva kada pravimo kap po kap, treba će mi za postavljanje metalnih ankera. Mislim da ću ja ipak ovo da prepustim nekom drugom, a ja ću da se bavim nekim finijim poslovima kao što je recimo potezanje žice ili nameštanje, a ovo je stvarno muka bila. To je otprilike to, a sad ovo se vezuje za žicu i onda razvlači. Još uvek je daleko u stvari ovo od potrebnog, međutim bolje spremiti sad kad već imamo ove delove nego čekati da biljke porastu pa se onda sa njima ovde upetljavati. Plan je da upotrebim žicu za vinograd i od alata treba će mi makaze kojim ću seći ovu žicu naravno i klješta kojim ću onda navlačiti tu žicu, odnosno zatezati je kada prođe kroz ovo. Nisam kupila dovoljno ovih ankera i mislim da ću ovde samo da vežem žicu na kraju, a sa one strane ću da postavim ono što je bio plan, a to je onaj deo metalni za zatezanje. Sad šta je u stvari ovde važno kod ovog? Da bude ovaj ovde deo skroz pomeren uz stub, jer kada se ovo provuče, a biljke budu rasle, ovo ću pomerati, zašrafljivati i na ovu stranu, a to znači da će uvek ova žica da mi stoji ravno. Znači dotegnuto, zategnuto kako budu biljke, nadam se, vršile pritisak, odnosno rasle. Svaku sadnicu ću vezati ovom žicom. Tamo gde je biljka kraća, odnosno niža od ovog prvog nivoa, vežem jedan kraj za njenu grančicu, a onda to drugim delom spojim sa ovom poprečnom prečkom i uz to će da se pruža, odnosno raste ova biljka. A tamo gde su sadnice visoke toliko da mogu da dođu do toga, samo jednim potezom vežem, odnosno obmotam i spojim ova dva kraja, odnosno biljka da ne bi landarala usled vetra ili da je sneg ne bi oborio i ugušio, imaće ovako potporu uz ovaj bagrem. Prilično je teško ovo uraditi jednom rukom dok se drugo snima, ali znači važna je suština, a to je da se biljka ispravi i omogući joj se pravac da pruži pravu kičmu.
razlog što je ovoliki razmak između ova dva reda je više nego očigledan. Znači, poenta je da može da se prođe kosačicom između, a ovaj međuprostor je predviđen u stvari za žbunove koji će ovde, ja se nadam, kroz 2-3 godine da se formiraju. Da bacim poslednji pogled na ove pitome kupine koje su upravo posađene, zalivene, nahranjene i uvezane. Sledeća slika, negde na proleće, će pokazati da li su se primile, a onda kasnije i da li su opravdano dobile naziv po čuvenom čudovištu iz Loch Nessa. Ovo je frižider samo za 18+. U njemu se nalazi vino proizvedeno u ličnoj manufakturi ove godine. Sve je krenulo sa ružicom, odnosno vinom od latice ruže. Onda se nastavilo vinom od borovnica, potom vinom od kupina, vinom od šljiva i najzad završilo vinom od prokupca i tamjanike, odnosno grožđa. I možda ovde nema previše flaša, međutim treba uzeti u obzir da smo mi prvo mlado vino ove sezone počeli da pijemo već negde u julu. To je bila ta ružica, odnosno vino od latice ruže, a onda se nastavilo sa ovim ostalim. I evo sada ipak tu ima dovoljno materijala, odnosno sadržaja, da u vinu uživamo i narednih nekoliko meseci. Do sledeće sezone, to je to.